Ja vam kažem šta je ono što je opet suština u odnosu na formu i šta je ono što se mi trudimo da radimo. Da li je, ako ćete me pitati, bitnije u ovom trenutku autoput koji smo zajedno počeli da gradimo ili jedna poseta Sarajevu, ja mislim da je i za ljude i za budućnost, posebno za mlade generacije, mnogo bitnije autoput. A nemam nikakav problem i uvek volim da dođem u Sarajevo, tako da nadam se da ću doći uskoro, zaista. Mislim da je ono što je nama važno je da ostavimo prošlost za sobom, ne da je zaboravimo, ali da praštamo i da idemo hrabro dalje u budućnosti.